I šta sam ja uradila? Još sam tada terala pravdu, to je odraz mog karaktera. Ja sam tražila reviziju. Ja sam terao pravdu, ja sam htio da isteram pravdu i da dokažem neke stvari, ali mi nisu dozvolili, sprečili su da dokažem da sam pokraden. Tako da te apsolutno razumem. Od tada kreće teror. Upravo tako, od tad kreće teror. I podmićivanje, i pretnje, i ucene, i raznorazne ružne reči, tako da te potpuno razumem, sestro, apsolutno se slažem s tobom, ja razumem te. Ona nije dobar čovek. Ja nisam dobar čovek što sam tražila reviziju testa koje devojčici doda protivpravno koje ljudi. Zato što sam hteo samo ono što sam pošteno zaradio i zato što sam hteo da se suprotstavim lopovluku i da se suprotstavim tim vucibatinama. I onda naravno ja ispadam loš čovek. Isto, apsolutno isto. Ja se javljam na telefon. Ja se javljam na telefon, prijavljujem šta mi se desilo i šta se dešava dalje? Ja sam očekivala da meni moja titula dođe, jer ja sam radila da je osvojim. Meni to niko nije poklonio, Uroše. I ona meni kaže da đak generacije neće biti izabrana. Ja sam očekivao da meni moj novac koji sam ja radio sam da taj novac zaradim. I ja sam sad očekivao da će ta dva mufljuza da stanu na moju stranu i da će da mi pomognu da to povratim. I ona meni kaže da đak generacije neće biti izabrana. Ja držim telefon i on meni kaže da tebi tvoja kasica s parama neće biti vraćena. Po prvi put u istoriji tog odvođenja ljudi na rad. I za sve njih ja imam samo jednu poruku. Dođi ovamo, smradu jedan. Ološu jedan. Dođi da rešimo jednom s tobom, ološu jedan, đubre jedno lažljivo. Dođi da ti objasnimo neke stvari. Ološu jedan, đubre jedno, lopove jedan, kriminalni bre.